Od najočuvanije kuće iz Sremskih Karlovaca do gubljenja u šumi. 5. dan je od početka do kraja bio nešto što nismo mogli da predvidimo. Jeli smo baš dobro klopu, ali baš dobro. I isto tako smo se baš izgubili u šumi. Toliko da je Marko mislio da ćemo zauvek u njoj ostati. 5. dan kako pešačimo celu Srbiju peške. Pogledajte Novi Sad. Prazan je. Htio bih da kažem, vreme leti, ali ne leti. Ovi zadnjih 4 dana su mene bilo večerost. Znači, neke stvari ne možeš da previdiš. Znači, ne možeš da zamisliš kakve ćeš problemi imati dok se ne upustiš ovako nešto. Ja sam tražio savjete, pitao sam brdo ljudi. Ko bi rekao će biti toliki problem da u svakom smeštaju, pošto svaka večer drugi smeštaj, ja ne mogu da namestim toplu vodu. Svaka ona slavina je drugačija gde je topla voda. I onda ljudi problem sa žuljevima. Ja sam sve te neke savjete koje sam gledao na internetu je, ako ima žulj, ostavi, ako je on zatvoren. I to je dobar savjet. Međutim, nisam gledao savjete šta ako možeš da nastaviš da šetaš. Tako ljudi, evo vam savjet od mene. Ako dobijete žulj, nemojte ga cediti. Ali ako morate nastaviti da šetate, samo malu rupicu, iscedite vodu, pre toga dezinfikujete, zalepite taj flaster i to je tu, nastavite da šetate. Nikako šetati sa žuljem jer on stvara dodatan pritisak što povećava žulj, što povećava bol, onda vi krivite nogu pa stvorite novi žulj i tako i iznova. A sada, kao što vidite, ja sam u centru, ali nisam jedini u centru. U centru me čeka mladi bend. Sinoć sam upoznao momka koji svira u tom bendu i peva. Tu negdje i Marko. I imamo još i neke goste. Tako da, zanimljivo počinjemo ovaj dan. Onda ja sad kad gledam, tu nema nikoga. Mi se dogovorili da se nađemo u centru. Moći se ja prvi, još ja kasnim. Svima sam rekao u 5, ali ja kasnim zato što sam cijedio ove žulje. Evo je katedrala. Nikoga ima u centru. Okej, ima ljudi u centru. Kako je se ovo pijanica u centru grada? Šta je ovo? Alo bre, 5 ujutro, idi kući, spavaj. Pozdrav od Ari iz budućnosti. Sad već baš dosta šetamo i kako se bližimo kraju, to više razmišljam o tome gdje ću da idem na odmor posle ovog šetanja. Da na neku plažu, tako pravim plan, smišljam šta, gde, kako. A samo o jednoj stvari ne razmišljam. Internet na putovanjima, Nomad eSIM. Ljudi, vi ako planirate neko lijepo putovanje ovog leta, nemojte razmišljati o internetu. Kad se idu na putovanja, uvijek imate opcije kupite druge SIM kartice, gurate u telefon. Da li je dobar deal, da će da vam istekne, gubite svoj broj telefona. A ako koristiš roaming pakete, preskupi su. Zato ako mene pitate, najviše ima smisla aplikacija kao što je Nomad eSIM, gdje ti skineš aplikaciju, navestiš sve za minut, 2, izabereš paket, koliko ćeš interneta, za koliko para, koju državu, imaš neke opcije, možda uzmeš za Evropu. Ili imaš u brdo država, imaš internet. Nomad eSIM ima najbolje ponude i ja već njih reklamiram sljedeću godinu dana. To je proizvod u koji ja lično verujem, koji sam koristio. Pre nego što sam stupio u saradnju sa njima, znam da eSIM tehnologija je nova na srpskom tržištu, ali to je nešto što već funkcioniše mnogo godina u inostranstvu i ja kao neki lik koji putuje puno, to koristim na svakom putovanju. Nomad eSIM imate u preko 200 destinacija. Nebitno da li idete u Grčku na more ili idete u Japan na suši, Nomad eSIM radi. Koje su još neke stvari koje ja volim kod Nomad eSIM-a? Prva stvar, kad izabereš te gigabajte, to se troši kako valja, ne da ono ti nestaje interneta ni otkuda. Znači, koliko uzmeš gigabajta, toliko ćeš i potrošiti. Možeš da deliš internet, znači ako ideš sa ženom, ako ideš sa društvom, jedna osoba uzme paket, deli internet svima, svi su mirni. Sviđa mi se to što mogu da kupim paket napred, nađem koji mi se sviđa ovo ono i čim sletim avionom, mogu odmah da aktiviram. Najčešće pitanje koje dobijam je kako se koristi Nomad eSIM i snimit ću uputstvo i stavit ću link u opisu video samo da znate kako se koristi Nomad eSIM, bukvalno će trajati minut, 2. Tako da ako planirate neko putovanje, nemojte se nervirati oko interneta, skinite Nomad eSIM i iskoristite kod Dario gdje dobijete 25% popusta na izabrani paket. Ovo važi za sve korisnike. Ako ste već koristili Nomad eSIM, koristili ste moj kod, ovo je novi kod koji važi i za stare korisnike. Tako da ako idete na neko novo putovanje, Nomad eSIM, kod Dario i uživajte ljudi. Šaljite mi neku fotku malo, već kad imate interneta što malo se pohvalite. Tagujte me na storiju. Jako mi je drago što je Nomad eSIM već godinu dana sponzor ovog kanala, zato što imaju jako dobar proizvod koji je baš koristan za putovanja. A mi ljudi da nastavimo dalje sa pešačenjem. Čekajte da vas ozvučim. Donosam mikrofon, donosam cijelu opravu, desite ovdje. Markoni, baloni. Našao sam neke momke, nisu spali cijelu noć, hoće da sviraju za nas. Juče sam se spojio s njima, Jarko, dođi sutra u 5 ujutro da pevate. Došli. Ajmo! Imaš neku pesmu da naručiš? Pa ne znam, sviraju šta im duše ište. Ćao! Aj, opet ono što ste... Momci su legende, oni inače imaju svoj bend, mladi su, odrasli su uz moje klipove i sve to. I onda sam bio u fazonu, malo da ih predstavimo u klipu, naše Vojvođane. Što ne znamo odakle su svi, sad ćemo da imamo. Ne idi, ne ostavljaj me tu. Kako se zove bend? Bend Maršali iz Bečeja.
Ok, ko je osnivač benda, vas dvojica? Ja sam osnivač, a on mi je dugogodišnji prijatelj, bubnjar i multiinstrumentalista, pa onda... Vidim ja bubnjar, nema nigde bubnjar. Osmeh je taj bio tvoj trag. Koliko dugo je svirate zajedno? 3 godine, da. Što ste promošili žan? Koji neki volite više, drugi ili? Problem je što ovo volimo. Aha, kao nije popularno. Pa da. Znači ovo je sve originalno, muzika, tekst, sve. Ovo je baš dobro zvučalo. Ili imate neki YouTube kanal sa svim tim uploadovanim? Nemamo još sve uploadovano, 20. marta izlazi album. Ok. Ovo je bilo unreleased? Ovo je unreleased. Ovo je ekskluzivno. Predpremijer. Samo za nas, dani što idu zastanu na čas. U tom vakumu da začujem tvoj glas. Tako da u opisu videa ćete imati link od njihovog kanala i ne znam, ćete još nešto da kažete, ja ne znam više, malo sam se tek probudio. Hvala vam gospodine Dario, odrasli smo na vama. Mislim ne na vama, nego gledajući vas. Wow. Čet. Ne znam ni šta da vam kažem, momci, želim vam sav uspeh i jednom kad donesem i moju veliku kameru da opet snimamo nešto. Jeste vi uglavnom u Novom Sadu ili gde ste? A on je uglavnom u Novom Sadu pošto ima fakulteta, ja živim u Beču još se školim tamo u srednjoj školi. Jeste imali prvi koncert? Imali smo mi, vi ste- 3 godine postojimo, hvala da nismo imali prvi koncert. Baš mi je drago se upoznali, hvala momci. Njihov band se zove Maršali i izbacili su album. Kad vi gledate ovo, njihov album je već izašao. Stavit će link u opisu videa, možete ga slušati na YouTube, Spotify i to svuda gde ima. Muzika kida, ono prava, sveža, nova nostalgija. Znam, to nema smisla, ali kad budete čuli album, imaće smisla. Ja ga već slušam danima na pešačenju, a ispod je link da možete i video uživati. I još su snimili intro muziku za ovaj ceo serijal. Hvala im i za to. Daj nešto teško, brate, daj pokaži se. A ne. Ajde vidim tebe. Na, Marko, ajde mi pokažem kako se svira. Ajde. Ajde, znaš ti ovo, idi šedi tamo s Srbijom. 1, 2, 1, 2. Vratit ću sad da samo za nas dani što idu zastanu na čas. U tom vakumu da začujem tvoj glas. I 5. dan kako pešačimo kroz Srbiju, ne zaboravite da bacite like i subscribe na naš najbolji kanal na svijetu. Idemo na još jedan novosadski indeks. Ovo je radi 0.24, ali sad ćemo vidjeti da li je dobar. Jel Dunavski ili Dunavski? Dunavski. Zašto nije Dunavski? Ja sam iz Srema. Mi nismo Novosađani. Ovo su Vukša i Nina. Mi se sad već znamo, ima, brate, pol godine, tako? Da. Prvi put smo se upoznali tako preko YouTube-a kad smo radili onu premijeru filma onog Balkanske misterije, pa smo se onda vidjeli, to jest bili ste na mojim trkama, ali nismo se vidjeli jer u Beču je ono bilo malo tužno. I evo sad, ne znam, znaš što, ali hoće ljudi da šetaju samo 20 km ili koliko ćete, odustaćete na 10, a? Pa vidjet ćemo. Tako da sad idemo na Petrovaradin, samo pređemo ovaj most. Kako se ti, Marko, osjećaš? Dobro. Meni, ja se danas osjećam dobro. Sad kad sam iscedio ove moje milina. Marko, mi imamo neku kletvu, ja ti kažem. Vidi, opet nas prati. Iz centra, di ćeš ti? Di si pošao? Šta je brao neki matori kir iz centra na boju kondiciju od nas? Kako je tamo izdjeli, imate kondicije? Borbica, ali usrećemo. To je indeks mi sad preseo. Nismo ga ocenili, Marko, kakav ti je bio indeks od 1 do 10? Okej, slabi malo od ovog jučerašnjeg. A dugo ovdje nisam bio, čovječe. Svetlo na kraju tunela. Sad ja nisam 100% siguran. Znači ovo je sat. Sad smo na Petrovaradinu. Navodno, mala kazaljka pokazuje minute, a velika pokazuje sate. Sad baš se potrefilo da su na istom mestu, pa ne mogu da vam pokažem. Znači ja se ne tvrdim, ovo nisam 100% siguran, ali koliko se ja sećam, to je navodno razlog da bi ljudi na brodu mogli, oni lakše vide veću kazaljku i bitnije da vidiš koliko je sati nego koliko minuta. Petrovaradin je inače jako lep, tu imate puno lepih restorana, pogledajte pogled, mislim. Vidi se ceo Novi Sad. Ajde da vas doksem, gde živiš? Tamo ne. Eto.
Inače tu u blizini, odmah iza se nalazi Exit festival, mislim trenutno nije aktivan, ali bude jednom godišnje. To je realno jedan od najvećih muzičkih festivala u cijeloj Europi. Nikad niste bili na Exitu. Čak i ako ne volite tu muziku i sve to, ja mislim da trebate jednom u životu otići na Exit, jer Exit je tako iskustvo da ono, ne znam, stvarno trebate to da iskusite. I Exit je baš velika stvar što se tiče novosadske kulture, da moram to spomenem. Još jedna jako zanimljiva stvar, ispod ovdje bukvalno su novosadske katakombe. Ima preko 30 km tunela koji su kopani u svrhe odbrane, jer kada su napadači napadali tvrđavu, oni bi kopali tunele do tvrđave, staje bombe i onda pobegnu napolje, onda se uruši se tvrđava. Tako se ratovalo u tom vremenu. Mislim da je kasnije ta tehnologija već zastarela i ti tuneli nisu bili toliko više efektivni, ali oni su dan danas ostali. Dogovara se jednim čovjekom koji ne znam koliko godina proveo tim tunelima. Sigurno ćemo snimati jedan video o tim katakombama. To će biti jedan malo strašniji video, možda neke balkanske misterije, znam da to svi ljudi vole. Ali eto čisto sada spomenem da ima 30 km tunela. Znate šta je 30 km? Mi za jedan dan, juče smo ceo dan prešli 30 km. Ako niste gledali prošle epizode, šta smo sve radili? Konji, salaši, gubljenje u srednoći po njive. Sutradan, tamburaši, pa snimali sa Anom koja vozi motocross, koja je 5 puta šampion Srbije. Nevjerovatno. Sljedeći dan, zaboravio sam. A pogledajte, ovo je sad već 5 epizoda, imate još 4 epizode. Ne mogu, jako su ljudi umorani. Ti se raspavao, nikad nije dovoljno da se naspaš na ovim putovanjima. Ali sad krećemo, napuštamo lepi Novi Sad. Ajmo Markoni, moramo se opastiti od Novog Sada. Koji ti je do sad bio najlepši grad? Novi Sad ili Subotica, šta ti je bilo lepše? Subotica, ne, od Novi ne, čak Hesmis. Subotica je lepši sam centar, ali Novi Sad ima više stvari, pa onda kao... A kad odemo u Niš? Niš je avantura, Niš nije lep estetički. Ali nema ništa da se radi. Ima bre, idemo u kafanicu uveče, idemo opa! Kradiška banja, topla voda. Tamo je inače ulaz za Exit, a tu sam zeznao lakat. Ide ona vreća za udaranje, neka stara razrandana. I one uzimaju pare od ljudi i turista koji dolaze na Exit. I ja kao, ajde naš, snimamo klip da ja odvalim taj džak. I ja s drugom sa desnom rukom zamahnem i ta mašina se zablokira za ono 1 sekundu ili 1/30 sekunde, znači ono samo na malo. I taj neki prvi udarac, bukvalno ko sam udario u beton direkt. I od tada mene desni lakat boli s vremena na vrijeme. Upam odem na basket, nešto malo bacim loptu, ako ispržim naglo ruku, lakat me boli 3 dana. Zbog jedne gluposti, zbog jednog razdandanog tog džaka, 10 godina me boli ruka. Fun fact. Da, danas razmišljam o tom danu i ne mogu da verujem da sam to sebi uradio. Čim se ovako čuju auti, znaš da je počeo dan. Kasno smo danas krenuli, sutra moramo krenuti u 4. Izluđuju me ovi auti i obuka, vrat, izluđuje me. Još je lepa ova crkva, ajde ima, može se ući. Ne može. Zaključujem. Izvinjavam se ljudi što sam prostalo, ovo je top 10 mjesta na koje sam otišao u WC. Ovaj pogled je wow. Dobro što smo stali pored ove crkve, jer tu sam sad, na onom mom pogledu sam vidio da ima putić pored pruge, jer pogledajte kako je ovo već sad loše. Ne vidi se toliko na snimku, ali tu gdje prolaze auti, bukvalno imamo pola metra da šetamo. Generalno oba pravca su dosta uski, tako da i auti moraju prolaziti blizu jednog drugog. I onda još mi tu da se ubacimo, ne sviđa mi se ta opcija. Tako da idemo tu nizbrdo, biće bezbednije, što je najbitnije u suštini. Baš je lijepo, stvarno lijepo. Wow. Pogledajte put, ljudi. Ovo je pun pogledak. Kakav biznismen, samo business talk, samo money. Walk to walk, talk to talk, tako? Šalim se, Marko rešava sljedeću lokaciju. Šta ćemo sutra da radimo, neko prasenca, a? Ne sutra, tako sutra. Preko sutra prasenca. Ovi ne drže rekreaciju. Čija je ovo bila ideja, brate? Ko je ovo, kome je opalo, pa idemo uda? Ja, braćo, Marko, ubit ćete, znači. Ja, pazite sad, gnjecavo je. Lijepo sam rekao da ne treba mi čuda. Ako se pokose noge, on će sigurno biti više žuljeva, da znaš. Prva zmijena koju smo naišli. Ne vidi se, brate, dobra kamuflaža. To bilo već oni poživjeti. Ja. Nabacili ovu zemlju. Nema puta. Nije zmija problem. Gledajte ovo. Kako ovo nismo vidjeli, gledaj ispred nas svo vreme. Let's go, chat.
tvoj ide. Ja, pošto je moja ideja, ja idem prvi. Evo ga, imali smo sreće ljudi izgleda, a nije, samo kratko je asfaltiran put pored za pešake, tako da, nažalost, vraćamo se u saobraćaj. Vetar duva ponovo, tako da prelazim na mikrofone. Žao mi je da propadnu snimci zbog vetra. Danas smo definitivno smanjili distancu, još malo pa smo na pola, što meni ovako lično ne deluje mi nemoguće, ali ćemo večeras da legnemo. Moram da odmorim stopala, baš je loše sad već. Gledajte Marka, lik bukvalno svaki korak šeta kao da je truntav, prebaci se jednog stopala na drugo, muči se baš. To je to ljudi, konačno smo stigli u Sremske Karlovce, sklanjamo se do ovog prokletog puta. Okej, nisam očekivao ovako lepu prirodu i borove i mirisove. Nijemo ni 10 sati, imamo još samo 10 km. Toliko je dobar osjećaj, brat. Ja ne mogu da verujem. Večeras se odmaramo, brat. Sad trebamo bukvalno da ležimo 6 sati i da spavamo 10. Where are you from? We are walking from the top of the Serbia to the bottom. Yeah, ready? Yeah. Oh, it's so crazy. It's gonna be like 20 days. Where are you biking from? I go to Kyrgyzstan. Oh! Wow. Insane chat. Brat Ljiljan iz Francuske. Prešao 12 dana na bajsu. Gdje je rekao da ide? Kirgistan. Kaže ima još neki 30-ak. Pogledajte kako je lijep ulaz u grad. Sremski Karlovci. Zaboravio sam kako ste lijepi. A sad mi je jasno zašto sam tu. Zaprosio svoju ženu. Fali mi moja žena, pogotovo kada je ovako teško. Njoj mi je najlakše da kukam. Je li to presušila fontana? Ne. Au. Ovo. Koliko god hoćeš da se ženiš, ovdje baš ne vredi piti. Vreme da preuzmeš stvari u svoje ruke. Ne me, molim ti, već je oženjen. Da potvrdimo da je istina. 17.800 koraka, možeš da ne možeš da staviti. Znači vi ste nam bili sudije da li varam, ili ne? Svedoci, Nije lako. Kredibilitet upitan, ali... To je to. Ćao, hvala društvo. Odoš, opet ja i ti sami. Tu je ova Karlovačka gimnazija koja je bitna i to samo znam zbog Jasaštena. Ja znam za ovu česmu gdje popiješ ovdje vodu, tu ćeš se vratiti i udati se, oženiti se. Tako da sad ćemo malo da se odmorimo, da ručkamo i onda idemo dalje. I možete nam preporučiti nešto da uradimo u Karlovcima. Da, šta ovdje da radimo? Igramo. Kuglov, šta je kuglov, šta je to? Kola. Ajde, probat ću. Ajde da vidimo bečkicu. Nisam dugo jeo. Little bit of spice. Odlično. Sviđa mi se kako si hrabar, uzeo si kafu i ljutu hranu. Nismo još gotovi burazoni. Sad sam se vratio iz WC. Mičko. Šta je ovo? Ali se dobro jede baš. Nekad dobro jemo baš. Ovo je odlično. Kako ti izgleda? Hvala. Okej, ste spremni? 3, 2, 1, sad. Znate, dobro imaš. Baš ovako. Blindnessa. A snimate, izvinite. Ništa da Nije problem. Ja sam tvoj najveći fan. Ja sam gledala. Let's go chat. Ajde. Ajde. Pitaj za klip. To. Šta, jel namještate mafije? I? Ne. Znaš šta sad radimo? Ne. Pešačimo cijelu Srbiju. Peške. Od severa do juga, skroz. Kad će izaći klip? Ajde, dođe da budemo u klipu, pešače cijelu Srbiju. Marko mi je dao pola njegovog, jako mi sviđa konačno. Dok smo sedeli u restoranu, prišli su nam dva momka koji su rekli da su njihovi roditelji vlasnici tog restorana. Međutim, smo ih pitali, pošto su lokalci, da li imaju neke preporuke s kim da snimamo ili koga da upoznamo da bude deo našeg serijala. U toj priči smo shvatili da su oni najbolji kandidati za tu priču, jer imaju dvorište ocenjeno za najlepše dvorište i imaju starinsku očuvanu kuću. Pa su nas oni pozvali kod njih kući da nas ugoste. Da vidimo najlepše, pa stvarno je najlepše dvorište. Najlepše dvorište u Sremskim Karlovcima. Ok, sad znaš, nije još proleće krenulo, ali vidi se. Ko iz neke bajke, čovječe. Baš je lepo. Ali evo, vidi se, zeleni se unutra. Se kuca zove? Lea. Pa ljudi moji. Još ja vas pitam, je li ima nešto zanimljivo lokalno? Buraz ima kod vas u dvorištu. Kad smo bili mi mlađi, kad nismo ništa od ovog imali, ovdje je bila kuhinja, ovdje je bio TV i jedna mala sofa i ovdje smo mi svi zajedno spavali. I moj tato tam sve odjednom da renovira
i sredi ovako, što se najjavno. Ovo je, wow. A ovo što je, ovo je kontrabas, je li to pravi ili samo To je dekorativno? moj tata uzeo da svira, samo što je dosta brzo. Teško je, a? Da, jako to teško svirati. Baš je lijepo, gledaj, ovo je orman, ne mogu da zamislim ko je to napravio, bre. To je sve ručni rad, a? Da, to je jako staro. To svaki potez se vidi, čovječe. Nema mašine, nema CNC, kako to se zove ti mašine. Glej plafon, brate, je plafon i sve. A to mama je dizajner, a? Mama, brat, baš ima ukusa. Ovo je priznanje za najlepšu uređenu staru kuću i ambijent. Ovo je zahvalnica za učešću u akciji Sačuvajmo lepe bašte i kuće. A ovo ste vas dvojica, ste bili mali. Još pre 26 godina. Ali ste bili plavi, pre. A da, ja sam imao plave oči i plavu kosu. Kako mi to žao što nema. Nisam pohvatao, znači, kod vas su se hranili ljudi koji su u crkvi, kako da kažem, bili. Da, oni su živjeli ovde gore i moja baba je spremala sve ovo i davala im ručkove i svašta. I oni su se pripremali za Hilandar tu u ovoj crkvi i prelazili preko tog mosta iz ove kuće tamo. Wow. I na kraju vam ostala kuća samo za dobra dela. Mi vas pitamo, imate neku dobru lokalnu priču, pa šta je ovo, čoveče? Ovo je priča. Wow. Tu ste vi odrasli, a? Da smo bili mali uvek u školu, idemo ovuda kroz potok. A, kroz potok u školu? Koliko dobra fora. Kad smo mi bili mali... Ja ću od mirisa, će mi se zavrtati u glavi. Zemlja je bila doda, znači... A od čega je to tako? Pa, ne znam. Ko će ga znati? Kažem, Kiše i svega. Ne, pa tako su iskopali. I moj čale je onda rekao, mislim, nisi mogu bukvalno stojiš i kopali sve mi. A šta je ovo? Vina, rakije? Ovo su rakije. Od rakije imamo dunju krušku, kajsiju, šljivu, lozu, orahovac, višnjevac. Od vina imamo bermet, roze, šardone, grašat. Ja ne znam, ti šta znaš od toga, ja slušam, nemam pojma. Ko je zadužen za proizvodnju? Ja, on i tata. Da, bermet je kod nas, da kažem, u Karlovcima najpoznatiji. Mislim, priča se da je iz Sremskih Karlovaca bermet, iz Sremskih Karlovaca nađe na Titaniku. Da je flaša kao Da je meni bio, da je meni bio kao tamo i da je nađen kao meni i da su kao flaše kao dobacivali do preko zbog kao nekih dugova i tako nečega. Pa sad, ja inače ne pijem, ali nešto moram sad kad si nas ubedio. Ja bih preporučio bermet. Pa onda beremo, da. Ajmo. Širali momci. Ajde, prvo vas dvojica. Da vidiš da je otra. Baš slatko. A si dalje puno sipao, gle. Gde će on? Ja neću, ja ću da licam, to je to. Ne na ex bre, to je, na ega, pivopija. Gorko je, mislim ovo je Koliko je? dobro je, ne znam. Gorko, njemu je gorko. Ali nije kao rak, aj popijem nekad rakiju kad me natera familija. Probaš rakije malo. Ne, to uvek izbegavam. A su vas roditelji forsirali malo su uključiti tu priču? Kad smo bili mlađi, da, kad smo imali 8 godina, smo prvi put otišli u vinograd tamo kada pomažemo. Kao s 8 godina čale, pi! I bilo ko god dođe kod nas u vinariju da proba rakiju, vino i to, uglavnom kupi višnjavac na kraju. Da, zato što im se kao najviše svidi jer Ovo je baš lepo. Ovo je mnogo lepo. Ja ne verujem ti. lizneš malo. Aj, liznut ću malo. Ja. Ovo je najmanja i malo veća. Brate, jako. Što ti je ono? To isto sve domaći sir, a? Da. Mi sad celi odomaćili se ovdje. Daj sira, daj. Ne znam kakvi su vaši roditelji domaćini, ali vas dvojica ste pravi ste domaćini. To su kolači. Kolači. Mama pravi. A to je znači vaši restoran, jel tako? Gde smo sad jeli? Trebali ste probati tamo drugo, šta si ja bečku? Bečko, ja kao ne znam. Šta sam trebao jesti? Kao belo meso u sosu od meni. Brat, znači ješću ponovo. Šta ćemo jesti ponovo? Ja mogu, brat. Jel kobasica domaća? Sve, to mi pravi. Gore na ovom. Slanina je Slaninica. jako lepo goleća. Kaži, slanina je bomba. Ne može da se prenese kakva je tekstura kad ti žvaće. Najfinija slanina, jedna od najfinijih koji sam pojao. Pogledaj, znači ovo je štapić. Razumeš? Ovo je jako dobro. Ja neću još pešću po svojoj. Probaj. Tvrdi sir? Jako onako ima šmer. Ja baš ono kakav sir. Ovo je jak sir. Ovo je, brate, kao što smo pili ovo dole, ali sir. Pa, kao jači je, kontaš. Ko se ne sviđa, recite slobodno. A to su kao suve dunje,
Jara kako šunka. Ne znam, možda ste probali kitnike se zove, tako da ono... Kako se zove? Kitnikes. A šta se ne sviđa, ne razumijem. Ne znam, ima ljudi koji kao ne ovo baš lijepo uopšte. Probao. Lepo je. Baš Lepo je. onako. Kako moraš još Ne, samo taj deo. Moraš sad još da se popneš, iza tog drveta imaš metal neki koji moraš zakačiš. Glej, WC, kako je sređen. Sve je, brate, u duhu. Sve ima dušu, sve ima istoriju. Wow. Ovo je prava slika. Konje je jako teško slikati. Evo ga ljudi, prva srpska gimnazija. Šta kaže, nije dozvoljeno ako se ne najaviš. Dobro. Oj, joj. Sad smo pričali sa ljudima iz škole, nažalost ne možemo da snimamo. Ima se neki incident, ne znam ko je pre snimao pre ovoga i treba dozvola unapred da se najavi. Mi nismo stigli da se izorganizujemo, ali opet, eto, da vidite malo s polja. Nažalost, krivo mi je, ne možemo da dobijemo ni izjavu od nekog profesora, malo da nam ispriča o školi, ali možda se jednog dana vratimo pa da budemo snimili. Kako, Kuglov? Ajde i to da probamo pa. Prvo Kuglov pa onda Knaput. Je li ovo mama dizajnirala? Nažalost ne. A, sad znam, to onako onaj što ide u krug, jel tako? A, sad znam. Baš dobro. Brate, pričali smo sa direktorom Karlovačke gimnazije, neće nas pustiti unutra zato što je Jelena Karleuša imala incident. E sad, bilo je ili ćemo zvati inspekciju ili tebe da rešimo preko veze. Ipak smo za tebe se odlučili. Da, to znam, to je bilo pre nego što sam ja ošte išao u školu. Tako davno. Nikao da je juče bilo. A šta je zapravo ona uradila tamo? Snimila je spot. Jedina dva muzička spota koji su snimljeni u Karlovačkoj su od Karleuše i Ja sršten za prosek. Znaš šta je fora? Je dosta influencera isto tako bilo u fazonu doću u školu panoću i onda uzmu i pravim haos, znaš. Da. Ne biste vi pravili haos, ali oni radi preventive daju takav odgovor, znaš. Jasno sve. Dobro. Ništa. Znači da zovemo inspekciju. Ljudi, Sremski Karlovci su ostavili tako lijep utisak na mene, ovo je bilo, znači, wow. Kako ono dve osobe mogu da ti promene utisak o cijelom mestu. Hvala još jednom momcima što sam se ovako lijepo ugostili, ovo je stvarno neverovatno. Svaka čast njihovim roditeljima, tako su ih lijepo vaspitali, tako momci lijepo pričaju. Lijepo su predstavili svoj kraj, ovo neki profesionalci ne znaju ovako lijepo da predstave. I jako mi je drago što se bavim ovakvim poslom, pogotovo što već dugo snimam, ljudi te prepoznaju i u fazonu su dođe ti ja pokažem. To mi sviđa, ovaj serijal je bukvalno savršen. Mi smo sjeli u restoran, momci su nas prepoznali i snimili smo ovako nešto lepo. Nemoj da zamislim šta ćemo sve doživjeti u Srbiji, kako ćemo ljude upoznati. Sad je vrijeme da napustimo Karlovce i pogledajte ovaj put. Pogledajte ljudi. Znači, pogledajte koliko imamo malo prostora šetamo. Znači, ovo još nije ni ravan, ovo je sve grbavo, rupe. Tu izvrneš zglob, padneš na put, umreš. Gledajte sad ovo, sve vetreno. Ko sad? Kako, brat, gdje si to pokupio? Daj se da se sad ne ubodeš ti. Kako si uspio da skupiš 30 trnova, to mi nije jasno. Jao, i na drugoj, brate, nisi normalno. Ne idemo putem, ali zato strmina. Ja, ne znam šta mi je gore. Nema idealnog. One njive su u stvari bile najbolje, sad kad razmislim. Krenulo je proleće, ljudi, krenulo je kako smo i mi krenuli. Ovo je problem sa žuljevima, što sad iako smo smanjili tempo i dalje ih imamo. Uzeli smo ove nove flastere, ali nisu dobri kao ti neki iz Beča. Znači, nosim ovaj kačket i nosim naočare. I ne znam ako nas ljudi dalje prepoznaju sviraju, kolima i mašu. To je to, ljudi, završavamo sa asfaltom. Idemo u šumicu, sad pazim zmije opet. Brate, ali nismo vidjeli Dunav. Dunav inače tamo skroz levo. Nismo ga vidjeli uopšte. Sad me Marko fact checkovo da i dalje smo vidjeli Dunav, nego smo prešli preko njega. A bilo je jako rano ujutro, nisam ja to skontao. Kažu meni, ugasi snimanje. Koje ono beše reka ide kroz Novi Sad? Ja kao, pa Dunav si glup. A ja malo preko da nismo ili Dunav. A meni je bilo glupo spomenuti jer si ti toliko sigurno rekao. Ja rekao, možda sam rekao ja nešto bolno, glupo. Jesi ti šetao tamo u Nišu malo po selima i to? Ne baš, nismo šetao, ne. Ali lupam, je li ovakav isti vibe? Tako malo brdovito? Da. Mislim da je ovo jedan od prvih zelenih lišća koje viđamo. Moja predikcija je da dok završimo pešačenje da će sad drva biti zelena, za sad su ovako siva.
Još mi gledamo na navigaciji, pa gde je to uzbrdo, gde ćemo ići svako uzbrdo, nije mi jasno. Ne, na snimku izgleda jako malo uzbrdo. Jedno dobrih 30 metara uzbrdo se ide. A gledajte, tamo se ni ne vidio dakle smo došli, koliko je bilo uzbrdo isto. Ovo je baš strmo. Besparnje. Najgore što još ima uzbrdo. To nije jedino. Možda dokle ovo ide uzbrdo. Konačno vidimo Dunav! Ne mogu da verujem, prvi put! Dunave! Evo je slika sa Google mapa i taj put je tačno iza mene i kao što vidite taj put ne postoji. Ko će svaku krivinu da proveri na Google mapi? Mislim da je registrovao ove bandere kao put. Imam ja neku ideju, moramo ići preko voćnjaka. Znači sad smo pričali s lokalcima, navodno smo propustili put kroz šumu. Sad se opet penjemo uzbrdo. Meni uzbrdo nije toliko teško, ni izbrdo mi je teško, onda veći pritisak na nogama. To je crazy da je to put, to je neki kjeru tamo. Možemo do bandere samo da vidimo. Ajde, pravo. Ali put, nije rekao ideš ono putićem, brat. Kroz ruže da idem. To, a? Idemo? Ajde. 5. dan da smo ovako već počeli je dosta wild. Ali gde ide, brat? To je onda to, brat. Onda je Google stvarno video dobar put. Po Google je bukvalno samo napred. E sad ja ne znam. Ja namjerno šitam daleko od Marka. Ako nategne neku granu da me ne odvali. Put ide pravo, evo pogledat ću još jednom, ali znači vamo trebamo da idemo kroz ovo. Ne znam koliko se vidjelo, tu je drvo se srušilo i to je preprečilo već manje postojeći put. Ja mislim da ovdje dugo niko nije šetao. Tamo ispod ošte nemamo pojma da li je stvar, ne znam. Odustajemo, bukvalno idemo pravac ka selu. I ovo sad se već vidi na kameri koliko je strmo. Ja sam imao čak i bolje patike za ovo. Jel padaš? Zabodi dobro štap. Izviše se smeja, brate, ja. Koji smeš? Baš je strano. Evo, ako se bolje vidi. Ništa se dramija toliko. Top 10 najglupih trenutaka u pešačenju cijele Srbije. Easy top 3. Ma, ovo ti ono down ways to die. Ovo je baš down ways to die. Ovo više u životu nećemo raditi. Mi se pratimo neki životinski put. Ovo neki kijer je skontao. Onaj originalni put što smo slušali lokalce, to više nema nikog smisla. Sad smo samo za ovo pustiti da izađemo iz šume. Bro. Gledaj koliko drva je palo. Ali evo malo beća. Možda smo našli taj put. Ja, please, daj nam neku civilizaciju. Ovaj lik priča kao da je juče šetao ovim putem. Mi smo tu prolazili. Sad smo izbili nečije dvorište i ovo je onaj... Ovo je voće. I vidi kako će morati da se provlačimo. A ćemo morati ko kerovi da se provlačimo ovdje. Jer ovo ne možemo preskočiti mi. Gle, ovdje pas prolazi. Morat ćemo prebacimo ranac pa da prođemo od ispod. Da. Okej. I meni se jako idu WC, brate. Ali, number 2. I baš je loša situacija za to. Znači, Google mapama više ne možemo da verujemo. A ni lokalcima. Gurni ga ispodaj, je? Nisam sad gledao, brate, trening. Oh my god. Da, prvo ranac dole. Bravo. Danka, pomisliš... Pa ti si ovo mnogo bolje. I iskusnije. Danka, pomisliš... Žuljevi su najveći problem i da nam se desi ovo. Bravo. Au. Šta je to? Mravi neki me grizli. Si vidio? Da. 3 mrava me grizli uspori, ja. Aj, pregledaj me. Nemaš ništa. To smo uspali i sad smo u nečijem Dvorištu. Kažem ja, lepo pucat će naš čovjek. Gle ovo, ovo je za paintball namešteno. Si siguran da je paintball teren? Ne vidim nikakvu boju, zato kažem. Jel ti vidiš neke boje? Ko za čime se pucaju buraz? Ajmo vamo. Evo tu je neka kapija, idemo tuda. Mi u vašem dvorištu. Ušuljali smo se kroz deo za kjera. Vi kako ste? O, dobar dan, mi često ovako. Mi moramo, ovo više nikad nećemo raditi, smo se dogovorili? Da. Ovo smo zadnji put uradili, smo otišli u šumu, možda ima put. Malo sednemo u dvorište, se odmorimo. Ajmo. Ajmo Marko, provlači se. Znači ovaj je Marko, šetamo uzbrdo. Niko više ne kuka što je uzbrdo, samo dok je put. Samo da nije šuma. Možete da je Marko blago traumatized. A ja ću biti večeras kad mi se slagne šta smo radili. Ja sam mislio su 50% šanse da ostanemo tu. Google mape više ne slušam. Ja bukvalno moram svaku krivinu da proverim.
Pa taj pas ima Android telefon i prošao tu. Evo puls 130, 140. Mislim da... baš smo se popeli, brate. Da, eno, vidi se Dunav. Mi smo bili tamo pored. Ja, da, to je ono za naftu, Da, tako? mi smo tamo pored bili. Aj, ja, Popeli smo se čovjek ovdje. smo se popeli, brate. Nismo napravili nijednu pauzu. Ovo je dokaz da stvarno nije do kondicije i sve pauze koje smo pravili zbog stopala samo. To je to. Dugo nas nije pratio Ker. Pa šta je bilo? Šta je bilo? Aj s nama, sad nećemo daleko, samo možeš. U životu nisi da jednostavnije u kući. Izgleda da neko nacrtao kuću i mrzlo ga do oboja. Znači ono, još 15 minuta do smeštaja. 15 minuta do WC-a, ja tako razmišljam. Imamo još 500 metara do smeštaja. Evo sam mi Grčaj, kada mi tijelo zna da sam dovoljno blizu, ali nije toliko to blizu. Ja moram da trčim. Ne mogu da trčim, boli mi stomak kada još više. Aj. Bukvalno imam nalet, 15 sekundi, ono bola maksimalnog, onda mi ništa nije 10 sekundi da trčim i onda opet me hvata Grče. Nisam stigao vrata da zatvorim. Otvori se, bre. Na 30! Bre, hladno je, bre. Mama se lud. Ja stavio klimu na 27, da je počava na 30, da se gremo. 23 km smo prešli ukupno. Nije loše, ne? Smešteni su palili toplu vodu, znači to je najgore. Od sad ćemo da se ne javljamo, upalite bojler. Treba čekat sata, mi treba da spavamo za 2 sata, vred. Neočekivano zabavan dan. Tek sam se sad ono sabrao šta se sve desilo. Ovakvi dani su moji omiljeni. Znači volim i kad sve isplaniramo i kad imamo jako cool goste. Toliko volim kad samo kreneš u neku kao ovakvu avanturu i ono, znaš da će se nešto desiti. I znači, i upoznali smo i cool ljude danas, i upali smo i u probleme i bilo je svašta je bilo. Tako da ljudi, želio bih vam se zahvalim na gledanju ovog videa, želio bih se zahvalim svim članovima koji podržavaju ovaj kanal. Vukša i Nina, koji su bili gosti danas u klipu, su članovi od kad je bukvalno počelo članstvo na kanalu. Već ih znam i 100 godina. Evo, želim i sad njima se zahvalim što su došli i da gosti u klipu i što generalno podržavaju naš kanal. Ovo je kao malo specifična stvar da smo se kao povezali, ali generalno ću u buduće smišljam tako neke eventove gdje možemo se družimo, da možete dođete vi kao članovi. I to je to, ljudi, 8 sati, idem da spavam, znači nemam da gledam. Danas je bio dosta fizički naporan dan, jer ovi prethodni dani što smo šetali mi ne potrošimo puno energije, samo nas bole stopala, nije kao da smo se istrošili kondiciju. Ali danas ovo uzbrdo je bilo, istrošili smo kondiciju, znači danas je baš bilo naporno. Ali nema više Fruške gore, sutra imamo još nešto malo i to je to. Znači, završili smo s ovim uzbrdo nizbrdo, skontali smo žuljeve. Od sada će samo biti laganica. Nema šanse da će nama sutra biti neki problem. Nema šanse. Evo sa srećom i ja ću da te prozivam kao Mario Vrećo, pa ti